ljudi, dobrodošli u moj novu epizodu Sora Games na Bedlame, kao što izigramo Sora Games 4 ili Sora Games 4. I danas sam pripremio jednu temu, a to je zašto, tačnije ne jednu, nego više tema. Pa ajmo, da ne dužimo ništa, nego da se odmah obaziramo na geni komentari. Znači, prva tema je zašto nije dugo bilo klipova. Znači, klipova, kao što svi znate, nije bilo 2 nedelje. Ja se mnogo izviđamo zbog toga. Zašto? Sigurno se pitate zašto, a i verovatno svi znate zašto. Kao što svi znate, odavno je počela škola, posle onog zimskog raspusta onog. Tako da nisam bio u mogućnosti da snimim, tako da mi nemojte zamjeriti, to su moje greške i ja trebam da brinem o tome, ali ja ću se potruditi da postavljam redovno klipove, možda svaka 2 dana, možda i nekada 3, ne znam, vidjet ću kako budemo u mogućnosti, ali možete očekivati klipove, i to je prva tema. Druga tema je official skin, znači kao što vidite promijenio sam official skin, nije mi više onaj, vidite kakav mi je sada skin, znači meni se baš skin sviđa, ne znam zašto tačnije, ima jedan razlog zašto sam promijenio, a to je zato što mi se na ovom starom skinu nisu sviđali neki delovi tijela, tako da je to onako, to imam za opa, nisam vidio ovog lika, baš mi je uplašio, idem brzo da craftam diamond sword, pa da ga ubijem. Moramo biti brzi, ali znam da ja nisam brz. I da, tekstura je Yankees default, kao što sam koristio u ne znam kojoj epizodi. Samo znam da sam koristio ovu teksturu. What the fuck, mislio sam da sam bacio svoj, ali nisam. Znači koristio sam ovu teksturu u nekoj epizodi, ali ne znam sad tačno kojoj. Da, znači završio sam drugu temu, a treća tema je novi intro. Kao što ste vidjeli na početku klipa, video sam na početku klipa da sam dobio novi intro. Taj intro mi je napravio Zilla FX, znači veliki pozdrav za tebe Zilla, hvala ti za intro, OP intro, previše, mnogo mi se sviđa, znači baš. Ali nema veze, to nije bitno, možda ću nekada vratiti na Sogredo, obično, samo ako ga neko ne zauzme. Imam FNS, mogu ne flint. Samo da pobacam ove stvari, silne stvari koje sam ubio ove timere pa dobio. Inače, da, pozdrav za Zilla FX. Stvarno hvala ti na intro, znači intro mi se mnogo sviđa. A još malo ću dobiti animation intro od Chicken Designa, znači veliki pozdrav za Chicken Designa, veliki pozdrav za Zilla FX, i to je to. I još sam nešto htio da kažem, nisam više ništa htio da vam kažem. I moglo bi se reći da je ovo post komentari klip, ali ne bih rekao. Možda je ovo prvi klip u 60 fps-a, znači na početku je bio 60 fps-a, sad je malo spao na 50. I ostalo još 8 igrača, što nije baš dobro, ja sam mislio da je ostalo više, ali dobro. Imamo Gapple, nice. Imamo Gapple, što mi se jako sviđa, what the fuck. Što mi se jako sviđa, tačnije ne da mi se sviđa ovako, nego nice što smo dobili Gapple. Evo sad 30 fps, dobro, opao je FPS, ali dobro. Probat ću da ga stabilizujem na 60 sljedećeg klipu.
Opa, lik. Kako je ovdje lik? Ja nisam vidio. Opa. Ubit će me lik. A nema veze. Najlošija epizodika. Dobro ljudi, ništa, to je bilo to da je epizoda nas ste uživali. Ako jeste, bacite like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!